Ko ima i onaj Bajar? Šta ste mi rekli, ste ga stavio na ovdje? Ajmo! Bravo! Bravo! Stavi se kad slušim još novija, vidjet ću još možda proći. Stavi se kad slušim, a? Nek' ja odem se kurve lažem. Ali ko je malo? Ajmo se ga malo ne stoji, a? Ajmo radite, ko je malo?